Mi prvo želimo da podržimo naš narod na Kosovu i Metohiji, da ostane, da živi ovde, da se upoznamo sa problemima, da pružimo podršku onim ljudima koji su spremni u sve teškoće koje imaju u svom životu da ostanu i opstanu na ovim prostorima. Moramo prevazići dnevno političke podele ovde na Kosovu i Metohiji. Dakle, jedna priča su političke razlike, a druga priča je nacionalni interes. Nacionalni interes jeste da srpski narod ostane da živi na prostorima na kojima živi vekovima i zbog toga je važno da i u privremenim organima u lokalnim samoupravama budu zastupljeni prema podršci koju su imali na lokalnim izborima predstavnici onih stranaka koje imaju političku snagu, dakle predstavnici Demokratske stranke, bez obzira na to što su opozicija u Srbiji na lokalnom nivou, na nivou privremenih organa, ovde na Kosovu i Metohiji treba da budu zastupljeni, dakle ovde mora da se prepozna svest o tome šta je nacionalni interes i šta je razlika između nacionalnog interesa i onoga što je dnevno politički nesporazum i neslaganje oko vođenja politike. Država Srbija mora da prepozna da je obezbeđivanje elementarne egzistencije, dakle ekonomskih uslova za život, preduslov da ljudi ostanu da žive ovde, da podižu svoju decu ovde. Zbog toga je važno da se obezbedi sistem otkupnih centara, da bi se razvijala privreda, da bi se dala podrška poljoprivredi. Ovo jeste dominantno poljoprivredni kraj. Zbog toga je važno da se obezbedi da ljudi koji proizvedu nešto u poljoprivredi ovde mogu to i da prodaju, mogu da to skladište, mogu da prodaju tada kada im odgovara i kada je cena povodnija, a ne kada su primorani da prodaju. Moraju se rešiti oni problemi koji proizlaze iz situacija u kojima Srbi koji imaju automobile sa kosovskim tablicama moraju da plate 100 evra da bi ušli u sopstvenu državu, dakle da bi prešli administrativni prelaz. To je neprihvatljivo i to je jedan od velikih problema koji proizlazi iz Briselskog sporazuma, problem koji se mora rešavati, da li kroz refundiranje plaćenih sredstava od strane države ili na neki drugi način, ali nije primereno i nije prirodno da Srbin iz Goraževca na administrativnom prelazu plaća 100 evra da bi prešao administrativni prelaz. Poruka Srbima na Kosovo i Metohiji jeste da bez obzira na političke razlike svi stojimo iza njih i da je važno da znaju da imaju podršku svoje matične države, nezavisno od toga da li se radi o podršci vlasti ili se radi o opozicije. Mi hoćemo da podržimo i ljude koji su danas u Demokratskoj stranci ovde na prostoru Kosova i Metohije, a danas teško biti i Srbina, teško biti i demokrata na području Kosova i Metohije, da treba da istraju u tome da Srbija treba da bude pravna država, da bude demokratska država, da bude država u kojoj se poštuju principi socijalne pravde i zbog toga dajemo punu podršku svakoj inicijativi da se ovde dovedu investitori, dajemo punu podršku svakoj inicijativi da se razvija privreda, da se razvija poljoprivreda i daćemo svoj doprinos u tom smislu. Mi smo i kao stranka organizovali čitav niz humanitarnih akcija u prethodnim periodima, mi smo i tamo gde smo imali odgovornost, recimo na nivou pokrajinske vlade, obezbeđivali čitav niz godina podršku i pomoć preko eparhije Raško-Prizrenske, preko drugih institucija i nastavit ćemo da to činimo zato što znamo da je danas teško biti Srbin na Kosovo i Metohiji, zato što znamo da ovim ljudima treba podrška danas i treba će im podrška i u godinama koje su ispred nas. A očito je da postoje mnogo mana u tom sporazumu. Mi nismo zadovoljni načinom na koji je on ispregovaran. Pomenuo sam činjenicu da ljudi iz Goraževca i sa prostora Kosova i Metohije plaćaju 100 evra da bi ušli da bi prešli administrativni prelaz. Postoji čitav niz drugih problema. Naprimer, čovek koji hoće da podigne kredit koji je odavde, hoće da podigne kredit nekoj banci, nije u prilici da podigne kredit i na taj način napredi položaj svoje porodice i taj sporazum, dakle, ima niz problema koji se mogu rešavati na drugi način, ali je važno da država bude svesna toga da ti problemi postoje i da ti problemi mogu da se reše ako postoji dobra volja.